Najprve, kako se zovete? Dragoljub Milanović. I vi ste Milanović? Da. Jagodinac puna Milanović. Baš tako. Baš mi je drago. Ja ću vam čestitati na bodu. Hvala. Igrali ste onako kako ste vi postavili igru i kako ste želeli. Šutnuli ste tri puta na gol, dali jedan gol, ali ste u polju bili borbeni, koristili vetrove koji su vam ponekada duvali u leđa i imam utisak, neka čuje fudbalska Srbija, da ste pre utakmice znali da će ovde biti nerešeno ili priželjkivali. Ne, ja sam priželjkivao pobedu. Pobedu ovde pobedu, vi? Pobedu, da. Hm? Da. Tabana je dobio Radnički da, Pirot. Da. Odlično. To je ljudski, sportski. Naravno. A na koji način kad ste samo tri puta šutnuli na gol? To je odlika velikih ekipa. Pogoditi kad treba. Dobro. Sve ostalo kako ocenjujete? Odlično, sviđa mi se utakmica, protivnik ok, svaka čestitka za igru, sve najbolje u narednom periodu. Kako ste primljeni ovde? Dobro. Da li se može da uživa i da se igra fudbal ovde? Može, može svakako. Ja sećam Tabane... Uvodska sredina i zaista može. Ja sećam Tabane jednom kad smo igrali tamo, to je bilo na nekom terenu malo većem od malog fudbala. Sad ne igrate više tamo. Izvolite, dođite na prolećnom delu, vidjet ćete kakav je teren. Aha, čujemo da se spremate dobro. Da. Ništa, čestitam svim Milanovićima. Hvala. Da.